Dobrodošli u moju kuhinju. Danas ću napraviti pravo letnje osveženjenu letnju poslasticu. U pitanju su pečene breskve sa lešnicima i sa sladoledom. Neki ovu poslasticu još nazivaju i letnje tufahije. Za današnji recept bit će nam potrebne breskve koje su malo tvrđe. Breskve je potrebno dobro oprati. Potom ih ovako po sredini prerežite nožem, lagano rukom otvorite i potrebno je izvući košticu. Košticu kada vadite, trudite se da breskva nema oštećenja jer je potrebno da nam ostane ovo udubljenje na sredini kako bi mogli breskve da napunimo. Količinu breskve birate sami koliko vam je potrebno. Svaku breskvu je potrebno sada staviti u činiju tepsiju u čemu ćete ih i zapeći, a potom je potrebno da se lešnici onako malo krupnije samelju. Samo udubljenje je potrebno napuniti sa lešnikom. S obzirom da sam ja veliki ljubitelj lešnika, ja uvek volim da ovo stavim i malo više od ove sredine da napunim da baš ima lešnika, jer će lešnik prilikom pečenja dobiti onu fantastičnu aromu. Zapecite ih u rerni samo da omekšaju, možda nekih desetak minuta. Proverite viljuškom. Potom izvucite iz rerni i ostavite samo malo da se prohlade. One ne treba da budu potpuno mekane, ali ne smiju naravno ostati ni tvrde. Toliko mekane da možete viljuškom jesti. Kada se malo prohlade, potom ih izvucite na neki tanjir, gde ćete naravno odmah i poslužiti. I pri posluženju od gore je potrebno staviti kuglu bilo kog sladoleda po izboru i želji vašoj. Neki vole ovu poslasticu da jedu dok je mlaka, kombinacija mlakog i hladnog ukusa, slatkog i kiselkastog, ali nećete pogrešiti ako ostavite da se breskve potpuno ohlade, a potom od gore stavite neki sladoled. Ovo je zaista jedna osvježavajuća, kao što rekoh, brza poslastica. Oduševit će vas svojom jednostavnošću, ali isto tako i ukusom. Ukoliko vam se recept svideo, ne zaboravite da mi ostavite lajkić i komentarić. Mi se vidimo u nekom sljedećem videu sa nekim još lepšim receptom. Do tada, prijatno!